Jesmo li to čak ovdje došli da prevarimo neko? Neću raditi u svom selu. Koji je to lopov, on je sasjeko obalu i svu zemlju naguro preko ovoga Amenika i ušao u moju zemlju. Otac ti se prevrće u mezar. I kad smo već kod oca i treba da se vrti. Šta to on reče? Nemamo ništa. Nema ni jedne njive, ni jedne čajre. Skuskanovača, Dočić, Stoličine, sve uzurpacije. Oho. Izgleda mi je ostalo samo ono malo kući. A i to će im uzeti ako njakav kredit ne vrate. Ma ja vidim da tebi nije puno ostalo, ali imamo zakonski problem. Eto kakva nam je država. Svima redom počeli plavi slat. Sram ih bilo. Država ne griješi. Mogam će mi skipit pekmes. Sirće, kako škola? Ima li cura? Neće karta nikako. Srijeda, Baksuzan dan. Veliš, dževad jasar, jest. Ja, pa kući. Kući. Ovoga nije bilo. Omer, s tim se nemoj zajebavati. Ne ide žensku da ide u gluho doba, još trudna. Ma ne ide ni mušku. O, cuveru. Što vam je taj sladak? Ne branim ga, ali raspitao sam se šta je bilo onu noć. Dobar si, nisi nas spominju. Hoću sve već. Pa da ja sad fino po svoju ženu, pa svojoj kući, dok je još moja. Kuća ili žena? Hoćeš da kažeš da Merima i Asad nisu bili u Kornu? I? Šta sad hođa?